قلت ايه ده؟ Javio sam samo sve zamolio da budete strpljivi, sutra ćemo već da se oglasimo klub, znači u roku 24 sata izaćemo sa zvaničnim informacijama, da sve raščistimo, da vidimo ovo šta se sve, kako će sve da se završi, znaćete sve već u sledeći 24 sata. Ti li možda da će ostane? Molim? Da li je mogućnost da ostane ili... U ovom trenutku je mogućnost da ostane mnogo manje. Od ove dođe. Mnogo, mnogo manje. Što je kakšno pošanje? Da li ako Smith ode, postoji mogućnost da Robinson, da se mu produži ugovor do kraja sezone? Robinson je igrač koji treba da odgovori nekim zadacima na poziciji broj 3. I njegov